Dobar dan svaki dan, dragi moji gledalci, ma gde bili, zabavno edukativna emisija Pod sjajem zvezda. Vidite, ovdje smo restoran Novi, Branč 28, Kumanovska 6, mesto za uživanje za sve hedoniste. Dođite, uživajte ovdje, sat vremena i možda nešto više dobre zabave. Uživajte i raj za sve hedoniste. Emisija za 67 televizija. Širom Srbije, regiona i dijaspore. Uživajte. Te dana čekam ja, sedam te noći pozivam, a tebe nema, a tebe nema da se pojavi, a tebe nema, a tebe nema ruža mi stara govori, ne daj da srce ti izgori, srce te laže kada ti kaže da druge ne.
meni je drago da tu prikaže gospodina direktora, Vlado Gradića. Vlado, dobro mi došao. Prvo mlađeg, eto zbog ovog izdanja. I meni je drago da po prvi put u emisiji Legenda, Bard i da kao kažem as kompozicije, one narodne muzike, prave one i zabavne muzike, ali i dečije pesme. Inače kompozitor i istoričar umetnosti i vokalni solist zabavne muzike, Radoslav Grajić. Čuveni Graja. Jeste. Gospodine Grajiću, drago mi da ste i kod mene. Mnogi ne znaju da ste vi bili, da ste vi i pevali zajedno, krenuli festivale u duetu sa Nadom Knežević, tako, tačno? Da. Pa ste onda pevali sa Đokom dve pesme, fantastično, Anđelina i Stjuardesa. Naša svetost, prva to, Beogradska proleća. Da, a je onda Arsen Dedić uzeo s vašom Plavi cvet, treće mesto. Prolećni cvet. Prolećni cvet. Prvi solistički nastup. Inače, pevao u ansamblu Meloš u Zagrebu. A ovo prvi solistički nastup. Da li postoji ikada, ikako, moguće da se vrati taj festivalski sjaj u naš grad? Teško. Druga evo, su vremena. Sad ću napravi dom sindikata novog dvoranu i kad sam čuo da neki ljudi ne mogu da sednu u stolica, ja verovatno s ovom kilažu neću ni moći da sedim, mogu da stojim. Beogradsko proleće je bio 7 dana trajalo veče. Znate šta, bilo je malo ozbiljnije se radilo. Kako? Bili su sve uživo bilo. Dečije kriterijumi naravno. Dečije pesme, pa veče nove gradske, pa tako je. Pazilo se koje pesme idu u program, koji će pevači pevati, ne može svako. Tako je. Jeste vi čuli kako je otvoren Dom sindikata ponovo? Doveli su neke Italije čoveke, tehno muziku svirao i pola... Gledao sam ja to na televiziji. I pola je izašlo, ljudi ne mogu da slušaju. Da. Ali interesantno je da su sve ove, taj neki novi zvuk, ne ostaje ništa. Teško i teško. Znate, sve ono što nema duše i srca, teško i ostaje. Tako je. A evo, inače, mnogi ne znaju, vjerojatno mi, no i jedna divna pesma, gradska nema starog Beograda, isto grajna pesma. A da ne govorim dve najboljše pesme koje je Evergreen, koje je proslavio Vasilij Radojčić, Mito Bekrio i Acu Matića, pokojnog, nažalost, Hej Krčmarice. To se dan danas peva u svim, na svim zabavama, tako? Evo, znaš ti gde god... Apsolutno, nema zabave, nema svirke, a da se te dve pesme i još poneka, ali ja neću da reklamiram tatu. Ima tu još pesama, ali u svakom slučaju da. Da. Jeste, dugo godina. Kako ste bili muzički urednik RTS-ove? Boga mi skoro 30 godina. A onda, onda je bilo 50 izdanja godišnje i nema više, tako. To je znalo se ko snima, ko si je, ko vodu nosi, tako. Deca kad pevaju, on je obavezan. Mora da bude, ili je pesma Vuče Vuče Bubolenja, ili je pesma Matematika, ili Lako je pruto, tako. To su grajne sve pesme za one najmlađe. To je jedna pesma koja se prima vrlo lepo, Moja baka srce ima i to je tako. Da, a šta je sa, što spremate neku specijalnu knjigu i dečije pesama? Pa jesam nešto spremao već, ali nekako teško ide. Pre svega tu dečju muziku sam pisao sam mnogo i zabavno i narodno i gradsku pesmu i tako dalje, ali dečja pesma mi je baš onako ostala u srcu. Puno toga sam pisao i za festivale i mimo festivala i prikupio sam negdje skoro 60 najljepših mojih dečjih pesama. I sad je problem, problem je gdje se da se to štampa, tako malo teže ide, znate to, sve te autorska prava, treba mi sve pokriti. Kad je Vlada počeo da pokazuje ovako talenta za veoma rano. Još nisam. Veoma rano. Šta ja znam, da li ima možda 3-4 godine. Ja sam u to vreme baš dosta radio. To je bilo, znači, oko 70. godine. Da, prva, druga. Jer da, bio sam tu isto u Njegoševoj ulici gdje sam i sada. Imao sam klavir, pijanino i tako često sam komponovao, ali on je stvarno trčao do klavira. Voleo nešto tako. I onda je malo lupkao. I tako je već pokazivao neke znake i da ima sluha i da voli instrumenti. Tako smo ga već negdje sa 6 godina uputili da idemo u školu. Šta najbolje sviraš? Šta sviraš najbolje, Vlada? Klavir. Pa klavir mi je osnovni instrument. Držim se za gitaru, volim da kažem i tako dalje, ali pa kad uđeš u taj posao aranžiranja, prosto moraš da znaš sve te instrumente u dušu, neke znaš da sviraš, neke ne znaš, ali moraš da ih poznaš. Najmanje kantautora, ljudi ne znaju šta, to su oni kompletni. Pa koji i pevaju. Kao što je Baga, kao koji što je... i pevaju. Kao i Galija, a Neša. Praktično i Zdravko. I Zdravko sve češće komponuje. Vlada ima jednu manu, što je velika mana u Srbiji, a to skromnost.
On je skroman, nenametljiv, nema ni jednu mrlju u karijeri, to je tolika mana. Hvala ti na tome. Ja te za te tako vidim. Ali od ovakvog oca ne možeš drugačije ni biti. Kako su nas vaspitavali roditelji? Kako su vaspitanje? Znate, ono, budi skroman, sine, nemoj da se praviš važan za tako... Poslušaj danas drugi. Danas sve kontra, ono. Da. Ali dobro, ipak ja mislim da... To je dah nekih starih vremena zapravo, nekih čini mi se boljih vremena, ali da ne lamentujemo sad ovako, pošto smo svi 50 plus ovdje za stolom, da ne lamentujemo, ima i danas divnih i mladih i mlade generacije, ima ih, ima lepih i kvalitetnih ljudi, tako da ja se nadam da će biti sve više. Nadam se, ja samo kad bi malo bilo je više tih emisija i muzičkih i drugih, da se malo ta deca edukuju, a ne da nacionalne televizije puštaju reality programe. To je... Ja kažem, i meni je drago što Radio Beograd još uvek, Radio Beograd i RTS ne puštaju sva čuvaju. Gospodine Radoslav, imate li nešto u kameru da poručite mladima koji, kompozitorima koji bi hteli da se bave tim poslom? Jednu poruku i neki savjet, ono, očinski. Pa savjet, malo obrazujte se muzički, školujte se, da imate više muzičkog znanja u sebi. Naravno, talent je najvažniji, inspiracija neka, ali gledajte ipak, počnite od tekstova, nek tekstovi budu lepi, inspirativni, ali ako tekst nije u redu, mislim, ako nema neku lepu poruku, onda teško je napisati neku lepu muziku. Tačno. Rado, ja ti želim puno uspeha i da predstavimo još puno ovih izdanja, ovakvih uspešnika. Trudit ćemo se. Ja se nadam, a vama želim puno zdravlja i da se, a vaše pesme će puno da se čuju, a sad ćemo čuti neke par hitova od gospodina Radoslava Grajića, čuvenog Graja. Yeah.
cveće tvoje belo. Verovati, evo, ovo je sada 1029. emisija i prvi put imam pazarsku sultaniju sa Bosfora. Pazar, tako se zove, pa sad vi razmišljate ko je, a to je, inače, najuspešnija žena Novog Pazara, a Dirsena Numanović Doljević. Dobro mi došli. Dirsena, gospođo Dirsena, pazite sad ovako. Da li verujete vi, ona završila je dva fakulteta, ima dva doktorata, je li tako? Da. Koji su fakulteti? Pa završila sam ekonomski fakultet i na tom fakultetu sam i doktorirala. I završila sam srpski jezik i književnost, takođe i na tom fakultetu sam doktor nauka. O, sjajno. Inače, vi ste vlasnica ove prve srednje škole u Novom Pazaru, tako? Da. Nikola Tesla. Da. I isto tako profesorka srpskog jezika i književnosti. To predajete kod vas, normalno? Ne, radim u državnoj školi. A u državnoj školi, tako? Da. U državnoj školi radim 12 godina, a u svojoj privatnoj školi pomažem koliko mogu, nadgledam kao vlasnica škole, imam direktora škole koji inače prati pomno tu nastavu, ali ja kad sam tu, kad uključim se, uskočim
i eto tako da vidim. A inače se saradnik nastavi na Filološkom fakultetu u Kosovskoj Mitrovici. Da, bila sam saradnik u nastavi 5 godina. Od prošle godine, nažalost, ne mogu da postignem sve i onda dole više. Pa ne, možete to. Treba sve stići, što kažem. Jest. Sve, tako da... Supruga, majka, baka. Koja uloga vam je najdraža? Najdraža mi je uloga bake. Tako? Jeste. To mi je sad nešto najdraže i najbolje na svetu. Baka sam dve prelepe unuke, imam dve prelepe, znači unuke. Starija mi je Hatidža koja ima 4 godine, a mlađa je Sara koja ima 2 godine. Dakle, oni su zaista sada trenutno moj ceo svet. Kako izgleda jedan vaš uobičajeni radni dan? Pa eto, jedan moj uobičajeni radni dan počinje od 7 sati ujutru. Ustanem, spremam se i polazim na posao. Od 1. decembra sam počela da radim i kao savjetnica ministra za nedovoljno razvijene opštine. Tako da, eto, pored ovih svih zadataka koje imam, ovaj mi je trenutno najdraži. Najdraži mi je iz tog razloga jer sam tu da pomognem mom narodu, da pomognem moje zemlji, naravno onoliko koliko mogu. A posebno jer sam ja zaista mnogo vezana za moj kraj, vezana sam za moj grad Novi Pazar koji, kao i što sami znate, je među najlepšim i najboljim gradovima u svetu. Pored toga on je i grad mladih. U Novom Pazaru znate da ima toliko mladih da je, ja se... Najmlađi grad. Najmlađi grad. Bravo, tako je. Ja se zaista zalažem za njih i oni Sigurno. Su moj svet. Sigurno. Cela omladina, znači Novog Pazara, je moj svet. Puno volim omladinu i 12 godina sam u obrazovanju, bavim se baš mladima. Od osnovnog obrazovanja, znači srednje obrazovanje, pa i fakultet. Ja radim u osnovnoj školi, 12 godina sam radila u osnovnoj školi. Đura Jakšić u Novom Pazaru, gde sam edukovala i gde edukujem, znači, mlađi naraštaj. A imam svoju srednju školu, gde kroz moju srednju školu prolaze, eto ti, srednjoškolci, tu sam sa njima, pratim njihov rad, pratim ono što njima treba, da. Vidim jednostavno šta im je potrebno, kroz njih sve vidim. Da, fantastično. I onda na fakultet, normalno, sa studentima, i oni su naša snaga, naša budućnost. Normalno. Na mladima sve to ostaje. Jest. Gledalci 67 televizije koje emituju ovu emisiju širom Srbije, regiona i dijaspore dodeljuju godišnje nagrade ličnosti godine. Ove godine akademik, profesor doktor ovako, Birsena, ovako, Janović, Duljević dobio nagradu kao najuspešniji i najpopularniji akademik Srpske kraljevske akademije inovacionih nauka Srbije, regiona i dijaspore za 2022. godinu i 2023. Izvolite ovo priznanje. Hvala puno. Zaista je ovo nešto mnogo lepo i nešto što mene čini posebno srećno. Mislim, ima puno još uspešnih žena, ali eto, hvala vama što ste odebrali mene. Boga mi, nema baš tako mnogo. Hvala puno. Nema baš tako. Imate ovo je još, baš... Još jedan poklon iz moje izdavačke kuće, izdavačka kuća Laguna. Evo ovo za jednu uspešnu ženu, o jednoj jako popularnoj ženi, biografija ovako njena ispred, Sveza Dajana, jedna lepa knjiga koja je bestseller u celom svetu, ovo je da čitate i kad se opuštate, ako imate... Hvala ovo. Najlepše. Evo, ako... Hvala zaista, ovo je nešto predivno. Jeste. I zaista ću je pročitati. Pa da, to ono baš onako... Inače, ješte... volim puno da čitam, tako da će mi ovo biti... Kaže da su vas roditelji učili da ništa ne može da padne s neba, tako? Tako je. To ste rekli u jednom razgovoru. Da. Znači sve mora da se radi, zaradi, uradi, ili tako? Da. Pa, moj otec je bio, znači, čovjek privrednik. Ceo život je bio u privredi. Od svojih 12 godina sam počela da radim, znači, sa njim. Mnogo sam bila vezana za oca i tako da sam jednostavno želela uvek da mu pomognem. Želela sam da sam uvek pri ruci, jer nekako uvek sam se plašila ako ja nisam tu, šta će da bude. Tako. A moj otec je uvek govorio da znači moramo da radimo i samo svojim radom i trudom možemo da postignemo uspeh u životu. Pa normalno to tako, pa tako ide. E sad kažu da ste, vi ste inače predsjednica udruženja Srpsko-Turske
srpsko-turskog prijateljstva. Da. Da li je, kažu da ste vi zaslužni, što je odnos između Turske i Srbije, kažu da je bolji nego ikada do sada? Pa eto, mislim, trudila sam se stvarno da doprinesem. Ja mnogo volim Tursku, mnogo volim svoju zemlju, normalno moju majku Srbiju. A potrudila sam se na neki način da puno doprinesem i gledala sam da mnogo doprinesem mom narodu, moje zemlji, da napravim stvarno da ti odnosi budu mnogo jaki i hvala dragom Bogu, uspeli smo u tome, nisam bila ja sama, ima tu ceo tim ljudi koji je uz mene, ali uspeli smo da doprinesemo i zaista je tako da jednostavno odnosi između Turske i Srbije nikada nisu bolji, nikada nisu bili jači. Pa da. Kao što su sada. Pa to ste isto se izjavili da je zbog samih lidera Aleksandra Vučića i Erdogana, zbog njihovog prijateljstva i saradnje, kažu, oko 70-ak firmi Turska radi trenutno da. U Srbiji. Pa imamo mnogo firmi, znači mnogo firmi ovde radi, pored toga na građevini radi mnogo turskih radnika, što je nama zaista od velike pomoći, jer Turci su vredni ljudi. Turci 70 su zaista firmi nije mala stvar. Da, tako da našoj zemlji je to jedno veliko osveženje. Srbija je mala, ali koliko sad Tursko ima po zadnjim procenama stanovnika Turska? Pa verujte, da i ne znam. Ja, ne znam. Jer baš je veliki broj, tako da trenutno ne znam koliko. Mislim, ovo je sad strašno. Desila ova nesreća, ali to tako... Pa, nažalost, od Boga sve što je sjajno je. Ne znam, ovo meni baš nije sjajno. Pa, ali šta, moramo da se pomirimo sa sudbinom. Moramo da se pomirimo. Tačno. Moramo da se pomirimo, moramo. Ja kažem gubici isto... su veliki, nažalost, mnogo naroda je stradalo, mnogo naroda je izgubilo i živote, što je našem, znači, predsjedniku Erdoganu zaista teško palo. I svim ostalim, znači, narodima i odnosno i političarima koji su iz Erdogana, jer sada se i bliže izbori u Turskoj, bit će 14. maja, tako da je ovo baš bio za njih jedan veliki udarac. Kako da ne? Dobro. I nadam se, ako Bog da će naš predsjednik Erdogan prevazići sve ove teškoće i da će uz Božju pomoć uspeti da sredi sve to i da jednostavno izađe spreman na tim izborima. Što mu naravno želimo stvarno od srca da dobije to i da bude ono što jeste, veliki vođa i naš veliki prijatelj. Pa eto, vidite, to kad tako govorite, baš je kako treba. Ja vidim da je baš, evo i dolazi ovde isto i vaši lekari dolaze, dosta ih ima ovde, sve da. više. Da, ovde, tako imaju i dve klinike ogromne, to je Hadži Badem i Mega Melkat, tako da, eto, one uspešno rade ovde, dolaze lekari specijalisti i tamo odlaze lekari specijalisti, što je nama od velikog značaja. Sjajno. Udruženje Srpsko-Turskog prijateljstva je nevladina organizacija, tako? Da, to je nevladina organizacija. To udruženje je otvoreno još 2022. godine u aprilu mesecu. Već imamo oko 50 članova, tako da smo stvarno uspešni, trudimo se da doprinesemo, trudimo se da zaista pomognemo našoj zemlji, da te turske privrednike dovedemo ovde, da jednostavno pokažemo svima koliko smo mi, mislim, mala zemlja, ali velika u srcu. Sada to sigurno, normalno. Ja to isto kažem, samo nek ostane da se ne menja ovako koliko sad stanje, kažem, ovo samo je, ovaj zemljotres je baš ono, toliko mrtvih i ono, šta se desilo, baš mi, mislim, ceo svet žali zbog toga. Pa ceo svet je stvarno potreslo ovo sve. Ali, jer... dobro, valjda će sve biti, valjda će se koliko toliko srediti, ali dobro, oni koji nema više ne može se vratiti. Pa, mnoga srca su ranjena. Pa da. Dobro. Kao i srce našeg predsjednika, jer to je njegov narod, mislim, predsjednika Erdogana. Normalno. Jer to je njegov narod. Pa da. I naš predsjednik Vučić, kad se zadesi neka tragedija, bilo poplava, bilo šta, on je uvek tu. I uvek pati. Koliko narod pati, toliko pati i on. Tako jer je. To su lideri koji vole svoj narod, vole svoje zemlje i bore se za svoj narod i svoje zemlje. To je. Upravo tako isto. Slažem se. Slažem se i ja kažem ovde kako je i u Novom Pazaru je pre bilo, pre dugo, dugo godina, tu je bilo svašta dole. Ali sad ja mislim da je to baš grad, ono, kažete, najmlađi grad. I mislim da
ništa ružnog ne stiže od ola. Pa hvala Bogu, sve je super, sve ste to prevazišlo i jednostavno idemo dalje, borimo se da u svetliju lepšu budućnost uđu mladi. Pa da, treba. Jer oni su naša budućnost, naša snaga. Pa sigurno, to je to. To je to. Birsena, imate li možda neko pitanje za mene? Pa, možda bi vas samo pitala kako ste došli na ideju da me pozovete da budem gost po vašoj emisiji. Pa evo, meni, i zašto ste baš mene odabrali pa da budem? Pa zato što ste najuspešniji. Gospodin Mićar Anđelović je govorio o vama isto tako kao da ste pravo u Srpskoj akademiji nauka i umetnosti onako baš najviše najaktivnija i ovako još pogotovo kad sam vidio to i vidio šta sve radite usput, stvarno zaslužujete, ovo nagrada stigla u prave ruke, nema šta dalje. I nadam se da je ovo početak jedne lepe saradnje, da ćemo doći malo dole da snimimo i vašu školu i tako. Pa eto, to sam baš htela da vam predložim, da dođete u Novom Pazaru, da budete moji gosti, da vidite i moju školu i da vidite sve ono šta ja dole radim. Da, to pa odlično. To je biće mi velika čast i zadovoljstvo. Pa, nadam se da će sljedeća emisija da bude dole. Dobro. Hvala puno. Hvala što ste bili ovdje, lepo ovaj, vama se, kako se sviđa ovaj branč, ovaj mali? Pa, ovaj branč je inače kafić, odnosno restoran, da, od mojih prijatelja i verujte, on ima srce. Pa da. Ima srce, ima dušu i meni tako se sviđa mali, kad god dođemo ovde. Ja sam mali objekat sa velikim da, srcem i dušom. To. Ja sam svoja na svome, to su moji ljudi, dragi. Tako je, tako je, tako je. Evo, ovo je bila jedna od naših neviđenih srpkinja ovde, Birsena Numanović, a Doljević, Numanović je ovde i poznat po mnogo po nameštaju, čujenom, da, tako sve. Vidite kako izgleda jedna uspešna žena, šarmantna, ali čini sve da udruženje srpsko-turske, turskog prijateljstva bude što uspešnije i što delotvornije. Vidimo se, Birsena, emisija Pod sjajem zvezda, ovde Branč 28. Se vratimo na jednu lepu pesmu. Meni lično je to najveći kancer, najveći rak ovo našeg društva. Mislim da se radi ono svesno i da se zaglupljujemo, da budemo dobri potrošači i da kupujemo stvari koje su nam nebitne, da impresiramo ljude koji su nam nebitni. Držimo se na niskom nivou. Po meni je to najgore ono što nam se dešava trenutno u državi. To kad vi izbacite, može to da ide, da se plaćaju neki ono abonamenti, da ljudi gledaju to po ceo dan koji žele, ali na javnim frekvencijama to ne bi po meni smjelo da se uopšte pušta. Pa protiv reality programa sam, previše nemoralnog ponašanja, buke, vike, ništa poučno i ništa korisno smatram. Pa ja nisam puno zadovoljen baš, a i to i ne gledam pravo da vam kažem i ovo. Pa mislim da nije nešto specijalno za mene i tako. Ne pratim taj program, tako da zaista nema mišljenja. Moje mišljenje o reality programima je krajnje negativno. Protiv toga sam. Na
najbrže rastući portal u Srbiji. Ekskluzivne i najnovije vesti iz minuta u minut. Proverite zašto na milioni ljudi veruju. Dobrodošli na alo.rs. Roman koji vraća veru u istinsku ljubav. Dugo očekivani nastavak romana Sa nama se završava. Sa nama počinje. Colin Hoover i Vaša laguna. Priča o Prometeju našeg doba. Neki pesnici pišu dobru poeziju, a najbolji je žive. Zvezda nad prazninom. Dejan Stojiljković i Vaša laguna. Predstavim prijatelja emisije od 1999. pa evo do sada do kraja, jednog čoveka koga, dobro znate, ne moram mnogo da predstavljam, ekspert policijski, inače, član, to znači svetske asocijacije šefova policija i advokata, Marka Nicovića. Marko, dobro došao. I nekadašnjeg šampiona u karateu, još uvek treniraš? Još uvek. Uvek fit. Jel' tako? Svaki dan. Svaki dan? Svaki dan. Hoćeš da se opet takmičiš? Veterani, veterani. Veterani, boga. Kad se veterani pobiju, teško, teško. Teško neki da preživi. Preživio veteran, da. Preživio veteran. Dobro. Marko, evo, ne znam šta prvo te pitam. Kako je stanje u advokaturi u Srbiji? Pa, advokatura je podeljena u frakcije. Nije jednostavna kožda, nekad. Može. Baš. Pa li ima stanja da se to promeni? Da, možda i umešava se i politika i biznis. Zemlje. I veliki biznis. Jest, podzemlje. Biznis i podzemlje. Tešno sam da vršim. Ko? Šta mi šta? Koju si ti frakciji? Pa ja sam bio upravo 10 godina. Sam izašao, sam se znači, lobije, advokaturi, nastupi njihove interese, javnosti i u sudovima. Loši na profeciju, loši na profeciju. Znači, nema etike, nema morala, nema one borbe za pravdu. Znači, sve podređeno da profit, šta će da zaradi. Sve. Pa zato se da, zato i ubijaju advokate, tako da to se desi. Pa jes, advokat, ako nema nešto prljavo, neće niko napasti. Znači, uvijek je to šarena priča. Kako se rekao, pozdrav, kaže, uče, ubijem, kaže, što mi šarene priče. Ja sam čuo, ima jednu ludu stvar, stvarno je ludost, da je karate izbačen s olimpijada, olimpijskih igara. Zašto to? Ja ne mogu da shvatam, a ubačen je skateboard, pas. Ti odavno pratiš karate, pošto znamo se s dogodina. Znaš kako, recimo, bio dogovor pred olimpijadu u Tokiju. A japanska vlada stavi za karatea, kao novog sporta. A da su onda pozor napravi svetski kongres svih karate federacija i da sve jedine u jedno. I to je bio zahtjev olimpijskog komiteta. Onda Španac je spino, onda je bio predsjednik ove Svjetske federacije. Obeća, ja maci stavim za karatea. Karate je prođen na olimpijadu u Tokiju. Kad završi olimpija,
da on otkaže. I prema da Japanci. Onda Japanci budu ti istražili da karate ne budu u Parizu sledeće godine. Da, strašno. Ja... I 50 miliona sportista je u stvari prevareno. Da. Jer karate stanci peti u svetu. O brojnosti. Da, da, da. Organizacijama. I sad, u stvari, neki način je prevarena sva atletska populacija iz karatea u tog Španca. I sad, zbog malog interesa, stvari napravi veliku štetu sportu. Strava. Ne znam šta da kažem. Ali evo, opet kao se vraćaju 90. neke, po kriminalu. Ubistva, onda ti je uvijek najveći problem za zemlju. Znaš kako, recimo, statistici svetskoj policiji zbog od nas, uvijek socijalnih policija, znači uvijek se vodi bezbednost neke zemlje po tome koliko rešaš ubistva, jer ubistvo je najteže krivično delo. Nemaš ubit, naručuje. Izvršava to, ko prikriva to, ko čisti lice mesta. Zbog što, znači, no, sličeš ga na delove, pa ga spališ i baciš u Dunav i sličeš to. Znači da onda imaš uvid u podzemlju i u stvari znači neki način, nekom drugim odlučuju život i smrt. Da, ali sve, ali da bude na stadionu Partizana ili ti je na oružje, pa to... Posebna bruka, to je posebna bruka. I ono što je veća bruka, niko nije iznosio posledice. Niko da što? Niko nije podnao stavke. Niko nije to čitalo. Nijedno ubistvo advokata nije otkriveno. Pa nije. Eto, poslednje Miša. Miša Ognjanovića, niko. Pojavu magarca. Zaboravljeno. Zaboravljeno. To sve to nema nije takav slučaj u svetu. Strašno. I niko to napominja, ništa. O to priča, završena priča. Pala prašina na slučaj, pala prašina dosije. To što su i interesi zemlje i politike, to je problem. Ili koga, maka se duela. To je loša generacija, to je loša bezbednost svakog građanina. Znači, niko ne zna kada će biti meta. Ako imaš neki centar, se naručuje ubistvo, pošto ti pijemo vino, čašu vina. Da. I platiš za to. E tako isto, odeš u podzemlje, naručiš u mjesto, platiš za to. I to je onda problem za policiju. Znači, nema kontakt sa ubicom, taj koji je žrtva. Šta je tu je? Da, to je najveći problem. Pa da, nadam se. Ja ne znam, nešto verujem u... O Vučiću, ja mislim, pa je uradio nešto čovjek, ja to ne može, kogod ga pljuje, ja ne dam baš tako. Ipak je nešto uradio, ne možemo kažem, nije uradio. Otvori se klinički centar, zdravstveno, putevi, sve pa. Ma što je ličio tamo, gde je Beograd na vodi, ono je bilo stecište narkomana i... Stvarno, ne znam šta ti misla, mislim da ipak nešto uradio. Mislim da mora uradi što se čeo izbednosti. Da. Znači, ja to imaš cijelo ministra, prisluškivo. Ako imaš jednu Krkalović, a vezi sa Kavčim klanom. Ako imaš cijelo onoga Papića, ako imaš onoga ljude koji su u testu vezi sa kriminalcima, onda ti, znači, država, nemaš uvid. Da. Mora, znači, predstaviti veliko čišćenje u policiji. Mora će se obaviti i u tužilaštvu, i u policiji, i u sudovima. Laguna, najveća izdavačka kuća i prijatelj emisije. Evo, Brako Andžić na mapi Utopije, jedna priča o Americi i jedan poklon ovako, Marko, za tebe, da bi budeš, kad se opustiš i čitaj. Hvala, Marko, druže. Pogledajte ovu knjigu koja ovih dana doživljava svoj pravi bum. Pogledajte ovako, pazite, ovako, Misterija crne žene. Kad pročitate ko je ta crna žena, sve je omenčeno. Vesna Vukelić, poznatija kao Vendi, sad je pisac. Konačno je ostala za sada publicista, poslije biti i prava književnica i izdavač, kako beše? Srpska kuća Požarevac. Srpska kuća Požarevac, kaže... Kaže Vendi da globalisti nisu hteli da štampaju. Zašto? Jeste. Pa evo, da krenemo
od onih stvari koje su uvek prepreka da bi se neko ostvario. U punom sjaju, a zaista knjiga se štampa, evo sa treće izdanje, to je prilično skup biznis, ali kad je u pitanju, kada je u pitanju misionarski rad, jer sve u životu mora da bude misionarski, pa čak i naš ovaj dijalog je misionarski, jer nikada nismo tupili zube na neke gluposti, nego se uvijek nešto konkretno i dobro izrodilo u našim, u našim razgovorima, koji su bili više satnije, ali ajde sad, tema knjiga. Globalisti nisu htjeli da štampaju zato što je to za njih previše radikalna tema. Znači, vrlo jasno su mi rekli dve izdavačke kuće, ne bih sad da im spominjem imena, ali imaju dobre punktove i knjige im se prodaju, znači, opremljeni su knjižarama, zato što, kako kažu, to je previše radikalno. A šta je previše radikalno? Pa to što se spominje pravoslavlje. Kažu da oni neguju jednu umivenu, svedenu publiku, da veštičarenje i magijašenje je jedna horror tema, da to jednostavno nije njima u interesu, oni imaju svoju jednu ciljnu grupu, a to su ovi koji čitaju ljubiće i krimiće. E sad, ako mi u ovo posrnulo vreme, u vreme otpadništva planetarno gledano, ne samo kod nas naravno, gde planeta posrće u razno raznim bezakonjima, sad smo došli do onog, pa ajde da kažemo sijanje, još nije ta ključna tačka, još nije počelo da ključa, ali ključa, evo vidimo što se dešava u Rusiji, vidimo da je u Rusiji jedan duhovni rat, to je duhovni rat, to nije telesni, što bi se reklo, niti bukvalno osvajački, nego duhovni. Da. Jer sve što je pravoslavno, tako i mi kao taj ruski rukavac, sve je to onima koji nisu pravoslavni jako strano. I oni jednostavno ne žele da čovek... I smeta im. Pa smeta im zato što je pravoslavlje jedina prava vera. Zato što se zna na koji način se dolazi do Boga. Znači, ne možemo, da, ako je tvoj broj telefona 555, hipotetički, mi moramo da ukucamo tu šifru. E tako i Bog traži od nas jedan liturgijski način života. Mi znamo da se kroz liturgiju dobija sveto pričešće, pred svega sveto krštenje, ali po onom pravoslavnom, to je zapravo, nije to pravoslavno, to je hrišćansko. Da. A katolici su se odcepili 1054. godine od hrišćanstva i oni ne mogu, oni nemaju svete tajne, oni tu kažu su svete tajne, ali vidimo šta se dešava kada je oganj njihov, na njihovom tom kardinalu jedne godine, njihov kardinal je na dan Vaskrsa, na dan najvećeg verskog praznika na planeti Zemlji, pokušao da stane umjesto onog jerusalimskog episkopa, da stane tu i da uzme oganj, jer znamo da se u 2, 2 i 15 uvek spušta oganj sa neba, to znamo i vidimo da je to nematerijalna vatra, koju možemo da provučemo kroz lice, da. Ti ne bi mogao da spržiš bradu, recimo, kad bi provukao prvih možda i pola sata. Posle to postaje materijalno. Da. E, jedne godine su oni pokušali to da urade, jer mi znamo da postoji jedna komisija, da ta komisija je u jednoj pećinici koja je u okviru tog hrama, da komisija proverava jerusalimskog episkopa i da ga zatvaraju. I čeka se oganj, posle 10-15 minuta, tačno se zna kad se spušta, oganj sa neba. Kada su oni pokušali, pričamo katolicima, da umuvaju svog kardinala, oganj se nije spustio. Nije se spustio, nego je probio ovako jedan zid od 2 metra i opet, pošto je tamo sa spoljne strane bio naš, taj jerusalimski, spustio se na njegove sveće. Da. Znači, mi znamo da recimo katolici nemaju svetitelji. Ja sad uzimam katolike kao veru koja je, kao granu koja je otpala. A o protestantima neću ni da pričam, jer protestanti su otpali. E, šta ovde ima baš? Nisam... Upravo o tome. Znači, zato i pričamo ovde. Da, postoji neko koji je u grotu zemlje i ko se zove nečastivi. Nečastivi ima svoje hijerarhije, svoje knezove i ti knezovi prosto su korumpirali planetu i oni se bave medijima, među ostalom i medijima. I uvek ne može da se desi u jednom velikom masovnom mediju
provlači se pravoslavi, može onako kao da, slavi da. Se slavi i tako dalje, ali da se piše onako istinito, baš kako da se zaštitimo, to je nemoguće. Upravo tu temu obrađujem, to je istini događaj u kome sam ja, ovo je na neki način i moj autobiografski roman. Zato što sam ja u romanu Maša i to je nešto što sam, ne samo ja, nego i moja porodica preživali od na moje, eto da kažem, 5. i 6. godine. Na našem spratu je živela bukvalno prva vrhovna veštica grada Beograda, koja je mnogo života odnala za sobom. Znači, ona, šta oni rade? Njih je, to društvo se zove Savet za bezbednost. Vrlo ironično se, mislim, to je nebezbednost. Njih je 33 u tom savetu. I šta oni rade? Oni, recimo, mogu da pošalju naprate na čoveka i šta se dešava? Dešava se bolest. Oni mogu da pošalju smrt na čoveka, čovek može da strada. Oni mogu da havarišu čoveka, da čovek skrene i uradi svašta. Oni mogu da zatvore ženu, da zaključuju da žena dalje rađa, da rađa. Znači, oni mogu da naprave finansijsku pakost da se zatvore svi ventili zarade. E, kome oni mogu to da urade? Pa mogu da urade tamo gde nema blagoslova liturgijskog, gde se ne posti, ne pričešćuje, ne ide u hram, ne ide u crkvu, gde nema molitve. E, pošto smo mi živeli, tako je, u jednom lakom komunizmu, ja to, mislim, ne ja, nego ljudi koji su dobro upućeni, oni kažu da je to lak komunizam, a u stvari ne postoji nigde lak komunizam. Baš je to bio koliko smo mi srećni bili u to vreme, s druge strane smo imali i negde i pasoši i mogućnost putovanja. Evo i sad koristim priliku da kažem, ne znam koji put, 62. godine, imao sam 7 godina, išao sam svake nedelje na Trst. Ne, svake nedelje sam išao u crkvu Svetog Arhangela Gavrila, posle službe je bila veronauka. Crkva Svetog Arhangela Gavrila, s desne strane vojna gimnazija, s leve stadion JNA ili Partizana. Niko me nije branjeno da ide tu, čak su i vojna lica dolaze u litijama, sam ih viđao. Da. Pa tome, ta priča, nisi mogao da izađeš na ulici kao što sad svako svakome je, mater, oca, psuju državu, hoće da ubiju predsednika, slažem se, ali nemaju svi Draško vertikalu. E pa. Znači, postoje mnogi, pa i moja porodica matična, nisu slavili slavu. Nisu imali tu vertikalu da ikada, kako ja mogu da idem kada ja ne znam šta znači pričešćivanje, ja ne znam šta znači liturgija. Da nesreća bude... Ali si saznala? Naravno, a da nesreća bude veća, mislim, uslovno rečeno, moja najbolja drugarica, koja je bila Čehoslovakinja po majci, išla je redovno na mise. Ja sam krštena sa 4,5 godine. I kad sam je pitala šta se radi na misama, ona mi kaže da se peva. I ja sam prolazila, naravno kasnije i videla kada odem u svetinju, vidim da neko peva. To su u stvari bile liturgije, ali ja mislim da je to pevanje, da se to eto kao peva, a ja nemam vremena za pevanje jer sam išla i u muzičku školu i u koru pevala 8 godina i tako dalje, i to je, eto, prosto, niko nam, pritom smo postavili Titovi pioniri. Da. Evo, ja sad moram da ti kažem da, recimo, moji sveštenici su vršili jedan atak na sve one koji su postavili Titovi pioniri, jer oni su dali zakletvu, to je ta jedna vrsta inicijacije da idemo i da se pokajemo. I ja sam, recimo, pokajnik, ja sam Titov pionir pokajnik, ispovedala sam se, iako sam 7 godina nepunih, nisam ni znala šta to znači Titov pionir i kakvu ja zapravo zakletvu dajem, ali to je zakletva pod petokrakom. Da. Eto, u tom, kada ne postoji taj duhovni imunitet, onda može svako da radi svašta. Može porodica se napada. Ako postoji duhovni imunitet, ovo što si malo pre rekao, ako čovjek ide na liturgije, i moj hram je Sveti Arhangel Gavrilo, pored stadiona Partizanovog, ako ide, onda je on zaštićen, ali je jako teško, pa sad je teško da ljudi shvate, a kamoli onda kad je bilo veće blagostanje. I nadam se da će konačno, kao što se pričalo, da veronauka uđe u nastavni program kao predmet, a nekada ko hoće da ide. Tako je, pa ima tu, nažalost, skoro sam slušala neku izjavu s TV Žigona, to je, ne znam kad je on to dao, pre 20-30 godina, ali
recimo, takav jedan fantastičan glumac, jedan od mojih favorita, on je prosto čovjek, gospodin, par excellence. Veliki rusofil bio. I veliki rusofil, da, on je bio ateista i rekao je da, govorio je da je bila zaprepašćena, mada on nije sad tema, ali hoću kažem što kada takva jedna osoba koja je potkovana i koja citira Dostojevskog, a znamo šta je Dostojevski ostavio ruskom narodu, i kakva je on zapravo produžena ruka Boga kroz književnost svoju. E, Steva Žigon kaže da je ateista i da veronauka ne može da bude nauka, jer to nije nauka. Prosto, vera je nešto što je kognitivno, a nauka je nešto što je nedokazano i stalno nauka može da se poništava. Tako da, kao to je u fazonu mačka u džaku, ne možemo da učimo mačku u džaku, nego moramo neke stvari koje su eksplicitne. Dobro. Ali ovo, jesi ovo ti? Pa, taj naslov Misterije crne žene je troslojan. Em, naravno što sam ja crna žena, em što i nesrećna antijunakinja je crna, em treće tumačenje je zapravo, odnosno treći sloj, ne tumačenje nego u tri sloja, jeste misterija crne žene, znači ne mora neko da bude crn da bi bio, mislim, zasebno crna duša je crna duša, tako da. Pošto sam izdala za Srpsku kuću iz Požarevca, jedna od eminentnih izdavačkih kuća, zaista oni jedini je hendikep što nemaju svoje knjižare, ali postoje nekih 200 godina i vrlo biraju koga će da štampaju, znači štampa se nešto što ima neku primesu tradicionalnog, pravoslavnog i baš mi je Bog dao pravu izdavačku kuću i Bratislava Golića. Stalno me pitaju kako se knjiga, gde može se kupi, kupuje se i naručuje se jedino na telefon 065-452-0109. Eto, znači 065-452-0109. To je ono da naručivanje, a mi ćemo nastaviti jedno, možda ako ne u sledećoj priču sa Vesnom, pošto je Vesna priča za sebe. Priča za sebe i jedna osoba, nećete verovati, koja je bila u mojoj prvoj emisiji kad sam počeo se bavim ovim televizijskim novinarstvom, znači to je bilo avgust 1999. posle bombardovanja. Tad je bila prva emisija, ali nisi rekao ko je prvi o meni pisao. Pa ja sam to. Pa da, ali to je bilo mnogo pre. Mislim, nije baš mnogo pre, ali sad ne bude mnogo. Ali zaista, kad sam mojih 17 godina, otprilike 17 i jače 18, s obzirom da sam tada radila jedno vreme kao fotomodel, ti si tada onjušio, pa posle Vanja Gulić, pa onda Minimax, ti si tada onjušio i dao si mi prostor u onoj rubrici Ekspres politika Žena je žena. Da, da, da. I prvi si pisao meni. Naravno, tada kao anonimnoj devojčici, srednjoškolki, ali ja se uvek punem u tvoj nos. I dobar njuh i ukus, ne samo za žene, to si ti si zarobljen muškarac, ali u vina, u neke druge... Želim ti puno uspeha, zdravlja i ovo da doživi 101 protiv tiraža. To je nemoguće u Srbiji, ali sve je moguće. Moguće, sve je moguće. Kad Bog stavi svoju ruku, desnicu, moguće. Tako je, tako je. Vesna Okelić-Vendi s nama ovog puta kao prvi novi publicista. Živjeli. Živjeli. Od koje si pesme satkan, pa te toliko volim. Kao da si priviđenje, snoviđenje, iz bajke meni pripao. Od kojih si boja sazdan, dok blistav treperiš i neobuzdano plamenim pogledom privlačiš. U tebi svemir ceo, i mesec i sunce, u očima ti nebeski sjaj. O, ta ljubav slatka moju dušu obuzima. Noći ulepšava. Srce moje toliko je da prerasta
celu vasionu i neznane visine. Meni je drago što mogu da drugu emisiju snimamo ovde, on sjajan je branč 28, branč 28, to je na engleskom, to je kao ona između klope, tako, da, užina. Da, ručka nešto, i ručka. Ručka ili između ručka i večer. Ta uženica ovde i meni je drago da razgovaram sa, inače, ekspertom za IT tehniku, gospodinom Markom Mihajlovićem. Marko, dobro mi došao, koji je vlasnik, jedan od vlasnika restorana, tako? Tako je. Šta sam rekao, ovo je nagrada 67 televizije gledalaca koja emituje ovu emisiju, tradicionalna godišnja, restorani godine, branč 28, ovde, Kumanovska broj 6 u Beogradu, odmah kod Metropola, između Metropola i Elektrotehničkog fakulteta, jedna lepa uličica mala i samo što teško da se parkirate, ali mora se snalaziti. Nagrada je najuspešniji i najpopularniji, novi, gurmansko-bohemsko-hedonistički restoran Srbije, regiona i dijaspore. Izvoli. Hvala veliko. Ovo je za prave i gurmane, i boheme, i one hedoniste. A ovo je fotoluka sa Banjice, evo ovako, slike sa snimanja ovoda za restoran. Hvala puno. Ovo je za restoran. Kad ti već udeljamo se, Laguna, nova hit knjiga Vanje Bulića, mojeg prijatelja i najboljeg i najprofesionalnije kolege, Milutinov greh, ova njegova, ne zna ko je, mesec dana kad prođe, a Vanja Bulić ne izda knjigu, ja ga zovem da vidim da li mu je dobro. To je najplodniji naš autor. Evo, izvolite. Pa. Ovo je za tebe nagrada. Ovako za čitanje kad imaš vremena za odmaranje. Ovo je restoran, mali, ali mali restoran sa velikom dušem. Tako je. Ono, cenimo kvalitet, ne kvantitet. Pokušavamo da stvorimo neku lepu atmosferu. Hrana nam je, ono, biramo svaki sastojak da bude zdravo, kvalitetno. Ne želimo da budemo neki od onih brzih restorana, da prodajemo bilo šta, da gledamo. Jako nam je bitno da bude kvalitetna klopa, kvalitetni sastojci, pa dobro, lepo druženje. Meni se odmah dopalo, ne prekidam te, nego dopalo mi se što imate onu pravu bakinu kujnu koja je se pogubila ovim fast foodovima raznorazim. To je bila ideja, da budemo malo drugačiji, da se malo razlikujemo od drugih. Zato imamo upravo te stvari kao kačamak, cvicvaru, ono, svo mjesto nam je iz pazara. Znači nema masno ništa. Ništa tu nije, ono, to je mnogo dobro, jel, što ja sve kažem, to je stvarno ona hrana da dobro dojete želudac. Tako je. Ja gledam da god mar... Mislim, ja ne volim sam da se hvalim puno s time, ali vi ste sami probali. Ja sam gurman, ja ne jedem, samo kad se gladam, ne volim da pojedem dobro, kvalitetnu hranu, ne volim svašta da jedem. Ne može košta 250 dinara pjeskavica da to bude dobro. To ne može. Ne može. Možda se otruješ za te pare i to, eventualno. Nije to, nisam ništa protiv, ali fast food da je valjao, ne bi bila trovačnica. Tako. Pa normalno. Ovo kačamak iz, ja ne znam, i cicvara koliko su stotinama godina odhranili. To je nešto što sam ja kod moje bake, jer smo mi odrastili kod baki i deke, evo, roditelji su već otišli bili za Švajcarsku i to je bilo nešto ono što smo imali redovno i ja to obožao kačamak, zato sam i bio... Kako da ne? Meni je bala samo kačamak ovako u Švajcarsku i samo prelijet toplo mleko i u školu, pa posle toga. Da. Bilo lepa vremena. Lepo, kako da ne? Sjajno. A ovde je mjesto stvarno da je radite svaki dan, je li tako? Da, ponedeljkom ne radimo. Aha. Od utorka do nedelje smo otvoreni, od 9 ujutru do pola 11. Ništa. Sad jedino posle ovoga da vi vidite kako sve to izgleda kad se ovde iznese na sto. Da. Marko, vidimo se, iako Bog da, da se ovaj restoran, pa da se otvori jedno kilometar da još jedan, pa ono tako.
No, nama je bitno da su nam gosti srećni i zadovoljni. Ne radi nam se u prvoj liniji, u ono... Uopšte nije bitna veličina, pa da. Sam restoran, vidite, tu nema mnogo mesta, ono, to je 30-ak, ono, za 30-ak osoba, ali je kvalitet na prvo mesto. Pa, to je to. Marko, hvala. Hvala vama. Ne, hvala, a vi sad dođete ovde... Velika mi je čast. Nema čast. Ne znam kako sam... E, pa, to je pa zasluženo, jer sam stvarno ono, stvarno je fantastično. I zahvaljujem isto našoj legendi, našem akademiku Mići Ranđeljeviću što nas je upoznao i doveo ovde i što... Inače je njegov lokal. Ovde je bio prvi naučni, privatni naučni institut na svetu. Da, fantastično. 30 godina je radio kao naučni institut, umeđu vremenu... Fantastično, pa... Lepa je priča. Imamo i medalju, evo reke, zato što je dobio u ovom prostoru, tu je i ostavio. Nema puno restorana. Bog da, sve, nema problema, ovo ćemo lepo da... Samo vi pogledajte emisiju i kad vidite ovo šta ovde ima, savjetujem vam je kad se otvara ujutru, u 9, jel? U 9, da. Od 9 sati dođite, doručak, ručak, pa i večera, uveče, do 11. Uveče planiramo neki, ono, da muzika. Imamo malo muzikice, nešto, ono... Ali lepo, evergreen je tako. Da, tako, da, super. Imamo čak i gusle, koje smo govorili. Sjajno. Ljudi koji voli gusle. U to ime, svako dobro, živjeli. Hvala vam puno. Emisija Pod sjajem zvezda, idemo dalje. Pozdrav. Još jedno izdanje emisije Pod sjajem zvezda. Nadam se da vam bilo lepo s nama, da se lepo opustili. Branč 28, restoran za boheme, hedoniste i gurmane. Sutra novi dan, volite se ljudi, uzdravlje se gledali i svako dobro. Ćao, nema više. Će jedna pesma za kraj. Vidimo se 7 dana.
noći čeznu voda.